A šta on zna gdje sam ja, ako vidi mene neće doneti kao. Naši su fizički. Bok! Joj, kako je znanje se ispod noge. Pa viš da ne pada? Ovo je naš 11, on bi mogao zabiti bol. Da, ovo je. Ma je. On je zrško. On je zrško ovoga i zrško. Gdje ti veš razlog? Ajmo malo izaći. Vlad, izaći, bliže. Daleko ste. Dobro, dobro. Ej, ej, Noa, pazi tu. Bravo. Ovdje prekid, dobar. Dobar prekid. Dakle, bliže. Sam si mudri. Širi. Povići se ovdje. Ovo ti je dobro. Dobra. Jure,
te. Dobre, dobro, ajmo dalje. Prva lopta, vida, kod Jakobovića, ide na njega lopta. Ne možeš igrača ostaviti, ima, on je. Da, pomozi mu ovdje. Neću, čak ne, neću. Evo ti tiče. Ona je tam, Mercedes sam da. Ti. Da. Još Jura! Bravo, leta! Jao, Marko, pomoći! Nosi je, nosi je! Još, još! Još će nosi! Dobra. U, taman, car. Dobra. Dare! Bravo, Dare! Bravo! Igra! Još, još, još! Ucaj! Bravo! Ovo je sad, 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 tako da, hvala! I ne mogu ništa. Slušaj, ja kad sam više igra se tako, ja ga je ovako, je lagi slučan. I ubodem se uvijek. Dobro, dobro, alo, rekli smo tako. Ajmo dalje. Mirej, čekaj loptu. Ajmo na drugu stranu, prijeći se ovdje, idemo vidjeti. Idemo strava, tako, tvrdi. Marko, tu! Leđa! Igra Mato! Peula, ne ispas! Još, ide Vida. Imaš igru, imaš igru. Nosi, nosi! Više vas jedan! Bravo, Vida, legend. Nosi! Bravo, Vida, još! John Phil. Dobro. Sad si mudri, taki! Lina! Sad, guraj ga, guraj.
Bravo. Jedan na jedan imaš. Veza, Miro, veza. Bravo. Dobi. Paži igrača svaku leđa. Ko se pre? Nema mi tu. Da leđa, čujemo leđa. Diži! Ej, dobro, gotovo se završa akcija. Ana, kako kaže? Ja i na vas. Dvojica. Moj mali ide. Kada ti dvojica, evo? Ovo je mali, gdje je pete, ne staje. Ana! Ovo je taj mali. Ko? Taj mali, Miro. Ovo je kapetan. Imate na lijevo, možemo.
može desno ići na desno. Mila igra lijevo. Kako je desno? Desno. To ti lijevo ti igra. Tri. Juda se ovdje. Ne. Juda ne, ovdje ramo. Ovdje ne znam. Nije. Ne. Nije. Šta sam ti igra? Nije, kad igra put. Ajde, Matoš, nosi je, nosi je, brži si! Bravo, bravo, Matoš, odlično, odlično! Šeš, šeš, šeš! Luka, šuti! Lijepa. Evo. Šta igraš? Na vočki se sam trebao. Pa pogotovo šta sam ja igrao na putu do ovdje. Šta si igrao? Šta si igrao na putu do ovdje? Marko! Odmah u golmana! Mateju, šta je tu? Ovo nije. Ja i vatru sam čekao prije ovo. Dva, te. Ajmo, nosi je sad. Tako. Tako. Nemoj bježati u zlu. Samo se putra bolje. Diego, prije to riješi. Nemoj doći u kontakt. Mateo, sredina. Ne vidim, ima dvoj. Ovo je samo ovo je šest komada. Sve kak sam učin dobro. Stisni, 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 ne staja. Još, još, zadnji. Opa, ajmo malo. Bravo leta, bravo leta. Je, pa to je što je. Bravo, bilo oči. Matej! Bravo. Bravo! Aj, ne, pravi ovi. Kada se dođeš to červoga? Ajmo, heri, dobro. Gdje će ga? Dva, vidiš? Ajmo, da bolo nam kubo sada. Kako se je vrlo? Ivane, ajmo gledaj koga je rupa lavu, povuti se! Može! Taki! Matoš, sad! Pet.
Dajni lepi! Gdje je ovo? Samo. Nije ni došao. Nije ni došao, možda li tražiti kako se... Idemo igrati. Sad! Dobro, krenu si. A mi u Dino kada... Ja, sam da mi radite ovo, znači, nisam sad da ga vidim kako se dobro. Ajde, pa sad ćemo. Ostavi nešto ovaj bilo pa onda. Он бух не видел. Слушай, я ему покажу, я разве не... Он говорит, нема, нема, так он не говорит. Лево! О, что гладит? Так, лево! Он не говорит. Браво. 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 Давай тикет. Сейчас он увидел. Браво, Лешка, Даша, браво, Лешка, Даша. Ja stavljam čaše, ej, slušaj, slučajno, ej, gledaj, slučajno, kuj sam počavljam čašu, mi lakim. Kođa, cijeli smo... Gdje da je, čekaj. Uuu, neko su pala. Bože, Bože! Ova, ja sam odnos godi, poslije, da. Ne, tu, Ivane! Pa ne! Žuli godi, tu. Leđa! Pa nije redigo na... Srki! Na kupe kavi. Sto posto. Sto posto. Sto posto. Sto Peula, vrati se, Peula! Zadnji vezni, Zdravko, ostani! Ako, Diego, ne smije prvo. Peula, Raša, pojte vam. Kako? To se sigurno slepo. Dođa za... Ej! Dobro, može, može. Srsko! Na zadnjih leza mi dođu ovdje. A vratim se tvoj. A pili su... Čekaj! Treba njoj, ako jučer nije ti. Ja se ki! Da će tu! Bok mi bolje. Bravo, Sadri! Stop! Ubio ga! To, Marko, Marko, da. Bravo, Leta! Dva! Kako to dalje? Bravo, Leta! Neđa! Neđa! Bravo, Jasmira, na vodi, oko! Bravo, Drožić! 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 Ne, no, senti. Bravo! Elko da. Ljudo bilo. Imaš lojk na paratoj! Uđi nutra! A nema niko. Gdje si bilo tog četvrta? Ajde! Pa ovdje budala kada. Mali prejel. Eno ga put. Prtvi budala. Sada je njegove komentare. Bravo, bravo. Skrem, uspoređio sam od toga. Da, jer stavljam te njegove komentare, slušam, hej, već tebe spremno. Čovjek,
Bravo, Leta, na igru! Igraj! Bravo, mali! Sačekaj, Darija, ne sačekaj! Bravo, mali! Daki! Vraćaj se! Dečki, zadnji vezni, vraćaj se! Prva lopta, naš linija skup. Sam! Morgane, ugo, ugo! Morgane, malo jače, malo jače! Bravo, Filipe, bravo, mudri! Lopne, lopne, stari. Išao kaptovo, nešto. A, Boki! Stane!
Andro. Ja sam mislio da je kanta malo bolje od tebe. Nemam više igra s onim Jurićem. Smića. S Jurićem. Evo, Boa, živjela! Jurće si priča kak se zavljamo. Kako se javno slike dođe u Boku? Jel nisam, jel nije? Marko, šta je ovo? Sve ovo čeka. Pa nisam, ja tako odlašao. Darijane, ćemo za gol, Darijane. Jesi, real. Ovaj, to je rad. Da, postavljati. Sada da pogleda Megija. Nije on, ne znam, ne znam, čuli posao slike. Vidio ovo? Gdje? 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 E, narodim te biti neki subotici, koje je taj ekipi te gledali? Ovo je ovo. I da vratim se nešto njega! Dobro, gdje oni izdreni? U domu gdje su izdreni. A dreno, izdreni. Vrati se nazad! Ne znam točno. Pička mati. Mari, Bogu te malo. On je svoj. Ovi iz upravi svi rođu što. Jevi ga dođu, upravi se se vrati. Mari. Ma jo, dobro ćemo, napao ćemo ti čao. Laka čao. Neko je moj pomoć da ima ovaj... Čekaj, jako moj, čekaj! Neopravitelji izvor vina kod njega u Rauri. Koji pomoć? Ima ko ovaj. Kada je mata... Vidimo, uj! Mata... Čaj! Prvo lopta, roli, pasi! To... Ovo je nakon, nijem dobro. Bravo, znači ide! Bravo, Bok ide na svoju poziciju! Raša, lopta ide, stari! Sinan. Leća! Okolo, evo ga vidim. Kako da zdedi vam svaki igra, evo, igra! Yeah.
Ja, da, tvoja. Znači, svoju pojedincu kao.
I vidite i čućete ovo. Evo onako svoj... Daj, vilnu se vodi. No, da, da, vilnu, sad to sam, ja i voda bocim. Kak je voda, gdje? O, ja jebio kad to ne prodaje, još. No, ja su sad kakvi ustvarjava, kakvi god doćeš. A baš bi bila glavna da vozim takvi auto. Ovdje. Svi se okretali. Da, još ima se tamo. Svi se okretali, pažno. Da vidim, sam svi okretali. Pa kad ti prošao sam, zaznam. I on je nas ti pošao. Ali moja reakcija. Pošao pa sad mi dobro, a sad slušaj ovo. Sura lijepa, dobar auto. A ti je ružan auto, ti je ružan. Bum, te gođe se zadovu. Sura, gdje bi mogao. Pa ti je, pozdje me. I sad ti je. I sad sam je. I sad ti je. Kad dolazi? Ne bi me zavraćan. Evo, vlasno. Ali dugo ti treba da zaključiš, da ga je pa nije li to moći pravo, ne znam što ti rekao. Ja mislim kaj je pala kiša, vladno, ja nemoj što ti rekao, uvučemo. Ja u prvom majci, ja odme vrugim. Bilo jače od mene, jer mora sam. Jebeš ti glupo, aj to. Uvuči mi. Ja vam lijepi stovar. Sam treba nas. Ili tu. I šta? Čekaj da nađu. Ko sam? Ajde, nađu. Kaže mi se voda, znak lijep. Meni je polenjača ružna ovaj lijep. Koji to? Novi. Hoćeš spreda na izlaku? To je novi, spreda na izlaku. Pa da, da, da. To su ovi novi. Ja da nas savjeti. Ajde. Skusi bicikl. Kaj ti jedno moj? Skužio sam. To ti jeme višao taj. I pobavio bicikl 2 sata. Ide onako, dujmaj takvu cigara. Ne, šta ćeš od kuru? Sok. Čips. Sok i čips. Došla je do umjetne, vratao se nazad, a joj pa ne znam od bicikla. Ona u prvu i gotovo, na gata, 15 minuta. Šta šuti? A ja i kova sjedimo na podu, na sobu i smijemo se. Ne, neću. Neću. Šta sam rekao? Kako je moj? Prvo, bro! Pa joj, ja ti ga ovo... Prvo, bro! Prvo, bro! Kad ukriješ, ja što? Petaman sam. Baš fora, kak te nije? Pa neko je zapisao. Da, da. Jo, ne, mislio sam da pojede da nekako. Dobro, ima to hranje, jedno. Ajde, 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 čekaj, ja sam punim 16. Ovako nešto ćemo. Pit! Pa ti li? Dosta je četak godin, malo što sam nešto. Šta? Dobro stavu. Ovo su to bičku, malo. Te u redu. Sada što sam ne, sad jedna malo seba, to malo ina dole. Ovo je sve. Prvo mjesto, prvo mjesto. Ako i ja. Šta je spio? Znači, niko se zapuco po lupu Boga oca. Non parla. Ko po, non sa poi la ma se io sono nema, io sono venuto da voi, ovaj. Po. Vozi mia, ho un po' da po. Ma allora poi mo sa mezzo. Nemo. Io non ho un po' da. Ma è mlađi. Io mi sono stari odme. On ti ovaj ima zabrano polaganje 18.
to sve. Ima je dobro da povoza patike pokud do 18, kao kad sranja radi. Da, neka vidim namore. Pa da ja njih sad svetio. Pa niko me nije zvao. A i da ne zvete nam novac, smo tebi kratiti se toga. A ne, pola mjera. Ajmo! Ope se tvori! A? Cijem, žele me. A moram, pa ne samo moram. Pa moram pod barom potmanu, gdje već bi bili. Ma idemo kod Edija, kod svi. Ma kod Edija. Neko mi rekao da je kod Edija. Pa dobro, možemo ići kod Edija. A gdje je Edija? Tebe tako je. Petar ću! Velika sam noć. Lijepa bojena. Ko je to malo? Petis. Kod je ovo? To mi tako izajeba ako da. Ajde, evo, ja ćemo uzmano. Pa idemo. Nije to treba. Nije, nije ovo. Vrlo muški, nisi igrača. Na udar. Nisi su provodički kok, smija te vadi. Možete mi je pozdjeno, ali nema mijenja. Pozdje vrati moramo se ovo. Činje kuk isto 15 kuna, ovaj, nešto nećemo ono što treba. Bara da pročao. Može, može, ide dro. Još malo iza izlazi Godzilla. E, nek me kova stavi u gepek, ali idemo gledati Godzilla. Zašto 20? Zašto 3D-u? To imam prvo. Da, u 16. U 16. Ja onda te još nagi. Da te još uveda. Nije što me da lepo to vedi. Evo je sad ja gledam spavu. Moje, sad ga držamo drugom šprica voda, kad te nosi sica iz drugog sica voda. Kad izađe film u kino, koliko bude? Koliko se prikazuje? No, mislim da vam. Čak, malo i manje, ne? Manje. Pa tri te. Dva i pa. Ne siš položati. Ti ja išla, gleda, ti bi after. Kad je gledaš after? Mislim da već ovo pet. Znajma, dobro se pripravljaju. Niko je smi zauzio mjesto. Dobro, nekim učićemo kad je baš kad izađe. Nešto ima. Še ljubce? Ekću, vi ste riješili, jeste? Da. Pogledat ću sve s vam kad se nešće mlaži biti starijima. Onda ću mi vam. Zašto meni se pripravljaju? Nema Mićo više kulture, jel' da Mićo? Niko neće ispiti, jedna bih pitao. Izvineš. A što se nakon? Gdje se sad skužamo dano? Dari! Dari! Sorry, IQ! 30 je, malo ispod. Gajte teretane. Gajte teretane. Ne, sutra kreće, sutra kreće. Sorry, jaka, ovdje ne samo se znavaj. A malo ima. Pa kupiš gol, vedinicu, vidit ćeš. Daš ti ja gol, pa nadješ, nije kupiš. Daš ti ja gol, pa nadješ, nije kupiš. Jel ima se? Vero je zavio što ovo ima. Nijem je li da kupiš njegovu pijeta šabre, nema se servo, daješ pijetu već do kada. A teško već, odar je na njih. Prvo polovreme sam. Može spavati. Ne moraš se nagriti, ne moraš glavu ni nagriti. Sada je mene lijepo. Može je lijevo sa dva tjedna i dugu kada hvala, malo je duče. Je malita dobra slika na jedni. Jesi imao, pola razreda. A to kao za zastav? Ne, nego... Ne. Više od tri komada u mjesec dana.
Ja sam najbolje tri doma do 10 minuta. Majk jeba svoji. Nije pisto. Men radi, jedno je tehnike u 5 minuta. A slava, nema se. Meni je sutra ima krutnije. Mirko, prodaju. Najgodi su. Da. Leo. Zašto je on tu? On je treba igrati. Pa nećete umetati, vidim ti. Malo se svojim razpravljati. Sada ga da mi vidim. Imam ja moje. Imaš mjesto? Ja sam sam namjestio. Ima još jedna. No, dođu vam, gura ste se. Anče da nema. Ima kaj ovog snima. Nosi je! Ko si stisnu, da? Pa ne mogu im više. Gdje Bog te moram ići? To je uopće neki ljudi. Nisam bila s mojom napravljavanjem, jer sam tamo. Gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Gdje si je danas kod tebe ti kada? Gdje je? Gdje je? Gdje je? Tako da bi zabijeli ti, a ne možda je. Šta kaže Krešan? Oni ne možda šta traži. Jel oni? Nemoj. Mislim da ne igrate ovako. Ono idu na prvo mjesto, što je te Požega neke izvodi, iz Požega može i u Lipiku i Vuk, pa kapel prvi. Šta ne problem? Pa dobri su on s nama. Kada meni, mogli bi na vas još i nije bilo sigura. Pa vidite. Gdje bi se ovo? Ne, smo i sviđa. Kartu, 3-0 kartu, vodi rastavljeno i onda Krmić nastavio i... Čitao sam, da. A Krmić je to rastavljeno. Na Miletu penal čovječe, nam iz leđa, na Mile, pomogamo. Oko od 12. Vidiš, znaš, a kad on zna. Vidiš, to je gledao tu. To je gledao tu. On je dao. Bravo, Marko! Ne, uvažem.
Ne, Vidješ jedim je bilo. Da vam rekla Čokurlić, da su im natranti. A kažem ti, dao mi kao 15% popusta, pa je to pičko, materno, kako ti mene možeš reći da je ne stalo za 2 kune. Guraš mi stvar koja mi ne treba. Slušaj, a ne slušaj ovo, moja profesorica se nabacila, mi došli na sad, jedin kad su pečenku jeli sa školom. Kako? Ona je čela. To uopće nije kreativna ideja. Znači, to nije... To... Merkojevička hrvatska. Ano. Lava ti, da sam ja napravio neki... Nije kreativna neki ideja. Oni su trebali, kažem, napraviti akciju i pomoć ljudima. Lava su trebali. Ja bih pomoćila profesorica, nemam jednu ideju. Kažem, nakako je. Znam, znam. Profesorica, mi ćemo na ovom notu i ostalo maturalne. Sve ćemo na crveni kruži. Ne, pravo, pravo, to treba. Ja sam klasična, ono milio sam to. Šta ćemo sad da ljudi razli? Osem dolaze. Isti dođe. Ma da, oni 10 dolaze. Mi smo nisu zeli pičenku. Mi smo nema car, ti svijet. Ma ništa. Banda luzne. Zidu su pjeva. U principu nemaš ti ništa. Pa ne mogu da ješ, da. Mi to ne bi u svoje vreme napravili. Ja se digo iz kolonija. Mi smo rekli, ja sam pomačka, pa sam dodali pičenku. Odmah. Odmah tu. Mislim, to se ti ne može buniti tu. Može se dići neće, ne bi si joj. Jurčio, znaš ti Benića, znaš to kako? Ja tu prvo malo. Da, oni mene čuju. Kad sam ga tušio. Kaže Iko, kaže Iko, pa sad je još jedan koji i ti bio tu. Ko, kaže Iko. Šubi, drži, mi smo namreći. Ništa ne su njega, dva testa. Šubi. Preplati ulaz. Da. Tu nisi. Ti ne gledaj. Ne, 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 ma ne, ma ne. To je zanimljivo. Ma ne, ma djeca, džaci, ne kraće. Prite. Džaci, vojska. Gledam knjige suši. E, sad, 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 te. Tu knjige, o, baj. Nijani be. A to profesor? Profesor, čekaj, Lora tamo, ti mi gledala, ha? Nije se smio ni ustati. Ja gotovo, ja crveno, ja mu tuži profesora. Ja se budem. Pratim ga kad idem iz grada, jel sjedi gore za onim stolom. Zašto se, zašto je sušu knjige? Mi ti ovaj, učimo, tamo bišo test, taj sad. Ti? Da. Tamo kad se zakuhalo. I počeo se zbašao. I ovaj, smijelo se na kraju, ono se sam čušio, ono spao napolje, to je to. Ja učim nešto, doće od mene kao da te sestra ne vani. Ma tam plaka. Tam je valjda malo niže, niže. Ja razumijem te ljudje. Tam je trebalo. Kako se to riješi, pjesa? Povuci to šta si, ja ga povuci zapravo.
Dođe men kao, povuci, šta si to rekao, oči ti iskopa. Jel to povuci, šta ti iskopa, da ti koliko hoće. Dođe men, sruši mi, ne, gurne tu rogu, vahne po glavi, udari, sjedne na mjesto. On tebe? Da. I se dođe, povuci to šta si rekao, jel to povuci, jel te zakupi. Strah me, ovaj. On sruši knjige. On ne mora biti, vani nisi oni ove godine. Koliko se oni nema dali? Onda sam se ustao. Ja, ma ja sam gledao sam prvo to na Margovicu. I onda za... Diš! Volio boja da bude što ustaje. Teša ima smisla. A ima smisla. On je najbolji trener što je. Tehnička što imamo tu. Što je ikad bio ovdje kod nas. I što imamo tu. Sada je poruka. Ali kao čovjek je dobar, ovakvi, znaš. Pa dobro, onako. On kad je bio tu, kad je nas ovdje, evo. Koliko je on priča platio. Ja se... Mitar je, evo, nikad. Ja se iznenadim, ja nekako rijetko su mi bili. Ko dojmeta vidio? Svaki put negdje. To je ta dječko. Ja kažem, povustu zato što nije povustu. Moje, sam Marić. Marić. Onda sam, kog sam ja bio vatom, ja naš kovo. Iva. On je malo, sad te no. Aj, ti izmrši. Aj, ti izmrši. Aj, ti pa vidim Svojmira kao da, da se ga tu vidim. Stane u Pavelić, on da 10 godina. Kutić, mali nije igrao, nije igrao. A ja, da želi biti pozvan, da ga pozovi. Slušaj, ja ga pozovu. A koji je unijorac? Da imamo kudu utješa to što je. Nije unijora, ja mi se želi. Treba ga staviti onda. Pa to, nije mogli, sve su mjese. Zatvorili je. Izgubi se sam Janković. Zbunjen je. Mali je igro. Kako je on zaustavio? Ne znaš kako se zove. Ja sam čekao da on pita tvoje, mog ija. Beka, jel? Neću vas pitati. Ne, ja rekao... Ja to stavim, rekao. Kaže, stavim. Nek dođe i tako. Čuo. Na četvorko, mala. Naša sve dada nek se dođe. To smo vodili. Sad ide prema nama. Viću kad dođe radosti neće. Neće to. Četvorka je najslabiji naš, ali neki drugi. To je. Ova sada. Onaj tam, što sad dobiva loptu. Da. Što sad ima loptu. Ne, ne odom, ja odom tamo, treniram. Aha, ja gledam u igri. I kupim staklo. Naše, pa tako mi reći. Slušaj, kupim staklo. Čije sam kupa staklo, mi pao i radi se. Ovo se radi. Staklo. Da, vidim broj četiri. Samo ti daj njega. Ako ti imaš staklo, da sam ga kupla, zato se nisam. Sam ti biga bilo. Je li to taj, kako se zove? Pa baš je neki jedan nikad toga. Kada? Kupa ja sad. Kuca! Kao u Kuzmici. Ko je igrao beka u Kudici i Njoraci? Ne, oni! Ne znam pojma. Ne znaš, jebate na otakvicu. Šta to? Ne znam, ja to govorim. Kažem da nije Karač. Može biti. Ne, čao pojma. A ti izbio na utakvicu sam godin? Ne, ne, ne. Sluče je dobro slavio. Pa bi je... Ja nisam. Ja imam živo. Pa ja se sjebo, ja sam poslovo. Ja sam stavio mislim da sam u 7 sati koji ću. I ja završim tak negdje 15, ja sam malo pičku matim. Šta se nismo izvezim u drugo polovreme. I ja negdje oko 8 i 10, 8 i 15, tako sam završio. Ivo, od sada, dva, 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 dva
Mali Dumančić je bio dobar, je bio dobar, sad njega izgleda. Uvijek ne znam koji ono reka zemlje. Znači, sunce 10 godina čovjek rani nije nikad propustio tako. Nikad je već sunce. Ništa, nikad. A mi u dva kola, tri godina. Zadnji koji je imao kontinuitet, neki to zbio ti koji je zanio neki to zbio. Koji? Neme su perali, smak je. Zadnji je. Ona crna linija, ide si. Gdje? Gdje smo? Čuje, gdje smo? Crna linija. Ona je za se vozi. Ti zaključi mi ne stavljaju. Znači, ma ne, stanu njih dvoje i... Znači, mi je će dobro. Ali mami, da ne, evo ti ali. Da, da, da. Te kući ne bude taksi kako mogao. Ali ovo ste... Neće mi taksi sigurno. Sve to pa to može. On je što gleda. Znači, neće mi toliko što gleda. On je kot, jučer došao kod mene, odakle je u knjiđa. Dakle, ja tako neću. Ako je mišlo ovako, ne znam. Ovo je došlo. Čekaj, sada potrošim. Ovo je vidio još jedna zastava. Dobro. Dobro, što je pisao? Da, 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 da